Svaki treći oboleli od koronavirusa ima psihičke i neurološke post-covid probleme još 6 meseci nakon bolesti. Koji su to problemi? Kakvi su simptomi? Zbog čega do njih dolazi? To pitamo doktorku Ivanu Stašević-Kajličić, direktorku klinike Laza Lazarević. Ona nam se ovoga jutra uključuje putem linka. Dobro jutro. Dobro jutro. Kažite mi odmah na početku, vi ste videli ova istraživanja, kakva su vaša iskustva ovde i o kakvim psihološkim, tim psihičkim problemima je reč? Šta to korona i na koji način izaziva? Mi ovu fenomenologiju svakako viđamo. Nismo radili istraživanja da bismo baratali nekim, da kažem, preciznim podacima, brojevima, da bismo se evo i uporedili sa istraživanjem koje ste citirali. Ali u svakom slučaju, da, sada smo svi potpuno sigurni da COVID-19 nije samo bolest respiratornog sistema, već je multisistemska bolest koja utiče i na centralni nervni sistem. Mi smo kod naših klijenata, kod ljudi koji su nam se obraćali za usluge, videli depresivni sindrom, i prve psihotične epizode. Depresivni sindrom se sastojao iz pada motivacije, volje, životne energije, poremećaja spavanja, poremećaja koncentracije i, da kažem, usporenog mišljenja. Prve psihotične epizode su nekada bile, obzirom na komorbiditet, odnosno vezanost nekih telesnih smetnji, koje su takođe bile posledica COVID-a, dodatno komplikovane. Nisam sigurna da sam vas dobro čula na početku, ali ako ste rekli, izvinjavam se što ćete ponoviti, koji su to, dakle, najčešća psihička stanja posle preležane korone? Ja ovde imam neki podatak da je to anksioznost 17% i depresija 14%. Rekoh već, depresivni sindrom, a mi smo viđali i prve psihotične epizode. Anksioznost je nespecifični simptom u psihijatriji i ona prati kako depresije, tako i psihotične epizode. E sad, ova britanska studija je pokazala da su psihički problemi bili veći kod pacijenata sa težom kliničkom slikom. Da li na psihu ili na neurološke probleme utiče sam virus ili neke druge posledice korone utiču na to? Da li, na primer, lekovi protiv korone mogu da utiču na naše psihičko zdravlje? COVID-19, rekoh, je svakako multisistemska bolest i svakako da je uticaj koronavirusa na centralni nervni sistem apsolutno značajan. Sam upalni proces dovodi do promjena tkiva koja bi trebala da budu funkcionalna u održavanja normalnog funkcionisanja svih onih funkcija koje naš psihički život održavaju. Tako da, da, uticaj koronavirusa i infekcije, naš organizam je svakako mnogo naime. Osim toga, pomenula bih još i uticaj nekih drugih faktora iz unutrašnje sredine koji jesu takođe posledica delovanja koronavirusa, kao što su metabolički, elektrolitni i drugi poremećaj, uključujući tu i hipoksiju. A šta ste vi uočili od marta prošle godine? Da li je povećan broj ljudi koji se javljaju? Na šta se žale? Da li su to mlađi ili stari? Da li se nešto promenilo? Da li postoji neki zaključak koji do sada ste na osnovu prakse od marta prošle godine mogli da donesete? Radili smo i neka istraživanja koja se tiče pokušaja suicida. Ovo istraživanje je pokazalo, jer smo ga radili za period od maja do septembra prošle godine, da smo maju i julu imali najviše broj ove vrste intervencija. Ono što mogu ostalo reći, to je frekvencija pregleda, intervencija i prijema u bolnicu, počati pikove zaražavanja od lokalne transmisije u spoljašnje sredine, odnosno porast Mi se čujemo? Da. E, dobro.
Dobro, dobro. Samo proveravam, učinilo mi se da nismo možda izgubili vezu. Kažite mi, Ivana, šta je sa mladima? Imali smo priliku da čitamo o depresiji, o tome koliko je uzela maha. Na mlade sad utiče i to što nema kretanja, nema tog društvenog života na koji su navikli. Čak se i u školu ne ide, online je nastava. Kako sve to utiče na mlade danas? Mladi, a naravno kategorija adolescenata, stara 15 do 25 godine, svakako je rizična grupa za ovu vrstu poremećaja, obzirom da se nalaze u jednom veoma osetljivom periodu odrastanja i sazrevanja ličnosti, kada na najmanje povode iz spoljne sredine utiču burno. Često razvijaju i komplikacije ovih stanja, često nekim impulsivnim radnjama dovode do toga da sebe dovode u neke čak i životno ugrožavajuće situacije. U svakom slučaju, pod dejstvom stresa koji je donela pandemija COVID-19, oni jesu pod povišenom rizikom za oboljevanje od depresije. Takođe, pokušali suicida i realizovani suicidi jesu nešto na šta smo fokusirani u ovoj starosnoj grupi, obzirom da su i depresija i starosna kategorija zajedno faktori rizika. Poslednji put kada ste gostovali kod nas, rekli ste da se kod pacijenata osjeća pad energije i razdražljivost. E sad, kako psiha utiče na gubitak energije, pošto bi mogli da kažemo onako laički kako sad pad energije kada se manje krećemo, manje smo aktivni, a zapravo ispada da psiha prilično utiče na taj gubitak energije, je li tako? Pa pad životne energije jeste deo našeg psihičkog života i uopšte motivacija, odnosi se na voljno-nagonske dinamizme koji su, da kažem, jedan od ključnih centralnih težišnih delova našeg psihičkog funkcionisanja. I pad volje, energije i motivacije jeste trijas koji je karakterističan za depresivni sindrom. E, kažite mi sad, kad smo izneli sve probleme, šta je ono što savetujete ljudima koji vam se javljaju i sada gledaocima? Mi svakodnevno možemo da čujemo upozorenja i kod nas u emisiji su gostovale vaše kolege koji su i najavili taj talas mentalnih bolesti koji će tek uslediti. Šta mi možemo da uradimo da bismo izbjegli takav problem i kako zapravo da ga prepoznamo? Šta možemo da uradimo? Trend u medicini svakako i u psihijatriji pre i posle i tokom COVID-19 je uvek i prevencija. Dakle, dobro što je precizno se informišite, birajte izvore informacija o pandemiji COVID-19. To su svakako Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, Institut za javno zdravlje Milan Jovanović Batut, a takođe od koristi jeste sajt organizacije. Ne preplavljujte se ni ovim informacijama, jedan do dva puta tokom dana sasvim dovoljno informisati se. Drugi preduslov za dobro mentalno zdravlje je svakako i čuvanje telesnog zdravlja, jer je zdravlje potpuno integrisano mentalno i fizičko zdravlje. Nosite masku, držite fizičku distancu, frekventno perite ruke, dakle slušajte naših epidemiologa i infektologa koji vode analizu u ovom smislu. Treće, vakcinacija, odnosno imunizacija, jeste nešto što će nas sigurno izvesti iz ovog problema i što nam, osim toga što smo zaštitili naše telesno zdravlje i zdravlje naše okoline vakcinišući se, donosi i, da kažem, manje neizvesnosti, donosi relaksaciju i donosi potpuno ubeđenje da smo učinili najviše za sebe i zajednicu u kojoj živimo, što je takođe značajan preduslov da dobro psihički funkcionišemo. I povodite i održavajte zdrave stilove života. Dobra ishrana, balansirana, higijena, spavanja, čuvanje nekog životnog ritma, što više vremena provedite na polju, naravno podržavajući se epidemioloških mera, budite više u prirodi, vratite se onome čemu jesmo, upražnjavajte hobije, učinite svakog dana lepo za sebe i
Doktorka, prva stvar koju ste naveli bila je da pazimo odakle crpimo informacije, koliko često slušamo vesti. Da li to znači da na našu psihu može štetnije da bude to što saznajemo svakodnevno, te informacije o koroni, o broju obolelih, sve to što čitamo na internetu, nego sama korona? Pogrešne, netačne, tendenciozne informacije mogu da budu jako, jako loše i da nas utruše više nego što treba i parališu u tome da budemo konstruktivni, da ponašamo onako kako bismo doprineli da očuvamo svoje i zdravlje svoje zajednice. U svakom slučaju, dobro, tačno, precizno, relevantno informisanje je korisno u borbi protiv pandemije COVID-19, zato što, naravno, što bolje poznajemo ono sa čim se borimo, mi ćemo bolje i postupati. Dobro, doktorka, hvala vam mnogo na odvojenom vremenu i na uključenju u naš program.